Tijana iPhone je starleta koja je sebi ostvarila skoro sve želje, pa i one rođendanske. Prošle godine je sebi poželjela da bude srećna, uspešna i da sebi sama sve obezbedi. Izgleda da ju polazi od ruke, jer je Tijana pre desetak dana sebe počastila jednim džipom vrednim 30.000 evra. Ostala je samo jedna stvar, da bi starleta bila u potpunosti srećna. Ja sam prošle godine poželjela jednu želju da budem jako uspešna i da stvorim sve sebi sama. I u tokom cele godine bila sam mnogo vrijedna i sve što vidite na meni, sama sam stekla. Sve sam stekla sama. Sigurna je u sebe, pa se tako ne boji da može da ostane bez onog što voli. Kako smo zatekli Maju Marinković na rođendanskom slavlju, tako smo se uplašili da i Tijana ne ostane bez dečka. Ja ga držem na oku već dugo vremena, tako da i dalje od javnosti na oku, tako da to moje, ja to čuvam i ne dam nikom i to je to. Da li ste znali da karijera i porodica ne idu zajedno? E pa ako niste, Tijana ima jasan stav i definiciju u vezi sa stvaranjem karijere. Ne planiram dete, ja sam karijerista, tako da smatram kad se rodi dete da karijera odlazi, to je moj stav. Tako da ja sam moje mami rekla i porodici, ovo vam je proslava, računajte kao sve celokupno. Ne planiram da sudem, ne planiram da rađem deca, ja sam karijerista, samo jurim svoj novac i svoju karijeru i to je to.